Kada ga vidite kako to radi, fudbal vam izgleda jednostavan i sve to ide lagano, znači elegantan i sve zaista vrhunski. Se sećaš transparenta na severu Marakane, Rizna živeli? Pa sigurno, mislim, šteta, mislim, kažem, što nije uspeo neke druge stvari da iskontroliše i da verovatno i on toga svestan, i kada čovjek uđe u neke godine, posle mu bude krivo i žao, jer imao je sve preduslove da napravi jednu vrhunsku karijeru, a nije uspeo. Gdje danas, je u Šapcu? U Šapcu je, da. Sada sam bio sa njim sad, nažalost, na daći našeg velikog prijatelja Malenka Kovačevića. I jedan isto veliki prijatelj, igrač, znači, sa kojim sam baš mnogo vremena probavio. Uh-huh.